Dobrodošli u posljednju epizodu našeg drugog serijala koji je doslovno proleteo. Govorimo ovog puta o Ray-Banu koji jednostavno mora da se nađe u svakom serijalu. Moja specijalna gošća u ovoj posljednjoj epizodi je naše lice sa naslovnice Jasmina Aleksandrov. Dobro nam došla. Hvala puno na pozivu i mnogo mi je drago što sam ovdje u drugoj sezoni i jedva čekam da komentarišem ovaj kultni brend naočara. Također. Iako smo i u prvom serijalu govorili o istorijatu, prosto je nemoguće ne spomenuti opet neke stvari, zato što je ovo jedan brend koji postoji skoro 100 godina i model Aviator 3025 iz 1937. godine, koji je toliko upečatljiv i dan danas. Jeste, i bukvalno nosi dugo generacija koje konstantno se obraduju kada se taj model ponovo vrati, kada ga osveže pomalo, pogotovo i onaj pozlaćeni model sa zelenim mineralnim staklima koji je isto večan i po kome je taj Ray-Ban i bio prepoznatljiv. A inače, Ray-Ban potiče od dve engleske reči, što znači banish rays, što znači sklanjati sunčeve zrake, tako da ovako i sam taj naziv brenda koji se bavi isključivo proizvodnjom naočara onako umreženo, savršeno sa... Jeste, a ti i ja uvek dobro teramo zrake, tako što nosimo, malo pre smo komentarisali, bar po 2 para sunčanih naočara u zavisnosti od toga kako smo Naravno, kako smo raspoložene, šta smo obukle i šta ću u tom momentu da prelomim, da stavim. Tako je. Casual Classic segment obuhvata modele od acetata i metala. Zapravo je kao muška kolekcija, međutim mi smo se obe složile zašto. Apsolutno unisex i slažem se. I meni je jako interesantno zato što dolaze sa sočevima, ova su konkretno polarizovana, što je jako dobro sad za zimski period, kada je sunce nisko, kada su vremenski uslovi malo nezgodniji i teži, kada ima dosta kiše, prosto je mnogo lakše za gledanje. Jeste, jeste. Dobro ti stoje. Sviđa mi se, ja gledam sad odraz kod tebe i meni se dopada i baš izgledam pametnije. Da, ja ću da probam ovaj zlatni. A inače, što se tiče ovih hromans drugačijih stakla, oni povećavaju jačinu boja i ono što je zeleno postaje još zelenije i onako daju bolju definiciju boja, da onako izgleda mnogo šareniji svet oko tebe. Treba svima da podelimo ovaj naočar. Ja se slažem i ako mogu da te zamolim samo da ga probaš, zato što ti modeli su meni lično omiljeni u vožnji i kada sam napolju, zato što volim da mi se pojačaju kontrasti. Da, i lepo legnu na oči. Ne da ti lepo legnu, nego možeš da ideš sa njima. E, pa, Dušane. Ja ću da se založim da se Jasmini daju ove naočare koje sjajno stoje, a ja ću da probam ovaj malo veći model i pravit ću se da mi stoji, ali su mi nijanse zapravo jako lepe i gradirana su sočiva, tako da... I mnogo je lepa ta plava, baš ide na sav džins. Dušane, mislim da treba da izađemo sa ove naočare. Možete napustiti. Da, napustite prostoriju. Kolekcija FV24 je jako interesantna što se tiče materijala i koristi se titanijum, acetat, light force materijal koji ima izuzetnu udobnost. I pored svega toga, mnogo mi je drago što se veliki brendovi okreću i biomaterijalima, što između ostalih i Ray-Ban uradio u novoj kolekciji. Wired metal segment, sama reč naziva segmenta govori da su u pitanju metalni okviri, vrlo prepoznatljivi, malo oštrije ivice, ali opet nekako suptilan i lep izgled. Mnogo mi se sviđaju sada ove što su stavili ispred nas i deluju mi toliko vintage, a opet toliko moderno i nije ni čudo što skreću pažnju svim generacijama. Definitivno jedan od modela, ovo je kombinacija boja. Što ti dobro stoje, da. Koja, izvinjam se, moram da se pogledam. Wow. Mnogo su lepe. To je to onaj čuveni model što smo pričali na početku sa zlatnim okvirima i zelenim staklima. Jeste, jednostavno kultni oblik koji nikada neće izaći iz mode. Ja mislim da ova Wired kolekcija je ono uvek in i uvek svaki oblik koji se pojavi je uvek večer. Baš mi se dopadaju. Da, imamo i sunčane i dioptrijske modele. Ja ću sad probati ove što ti nosiš koji dolazi u rose gold boji, što znači da ako neko ne voli baš žuto zlato ili srebro, dvoje mi se izmeđuje, što sam ja vrlo retko, šalim se, ali su jako interesantne. Ja volim rose gold. Ja možda i znam odgovor, ali drugi ne znaju, ako te ne poznaju dovoljno dobro, omiljena boja kada je u pitanju metal. Zlato, jako zlato. Znala sam ja da mi imamo više sličnih stvari.
Kad su u pitanju sočiva, i tu je uvek Ray-Ban na visini zadatka i koristi se kristalno kaljeno staklo. I biosočiva, koje su jako bitne zato što imaju stakla koje su fotosenzitivna za različite uslove osvetljenja, tako da i kad je jako veliko sunce ili kad je malo slabije sunce, one se adaptiraju na svetlost i daju nam maksimalnu podršku. Ja jako volim, recimo, kada je magla i kada je sumorno, kada je gotovo vidljivost smanjena i imam baš Ray-Ban model koji nosim pogotovo za vožnju jer mi jako prija, znači oku su prijetni modeli. I malo ofarbaju sve onako i imaš bolji vid i to ja isto primećujem. Jeste. Balorama Family segment. Ja znam da će se ovaj segment tebi jako dopasti. Ove su mi možda omiljene iz ove nove kolekcije. Da. Tu imamo onaj arhivski model iz 1967. koji je sad dopunjen da bude još malo atraktivniji. S obzirom da su modeli malo glomazniji, korišćen je propionat materijal kako bi bile što lakše, što ugodnije za nošenje. Da, podsjeća na one legendarne Olympian i Predator modele. Ja, baš smo brze. Jesmo. Mnogo mi se dopadaju. Ja volim da budem brza kao Jasmina. Da. Toliko lepo legne na licu da bukvalno dobiješ dve brzine momentalno. Da, jel možemo da ostanemo u ovome? Osjećam se mnogo brže. Da. Lansiran 1986. godine, Clubmaster se odlikuje prepoznatljivim, smelim gornjim delom fronta. Round i Clubmaster su ikone sa razlogom. Omiljeni su zbog svog jednostavnog, ali snažnog vizualnog identiteta. Stigli smo do možda mog omiljenog segmenta ili sam samo pristrasna. Prošle godine Ray-Ban je napravio jednu potpunu revoluciju u svetu naočara i napravio prvi put to konkavno staklo koje je zapravo reverse model. 4 ikone koje su potpunjene ove godine sa još 2 nova modela. U pitanju su Round i Clubmaster. Ne znam odakle da počnem, zato što... Svi su bukvalno odlični modeli i poznati su onako, kao što smo nas ćaskale malo pre po Hollywoodu, po rock sceni, nosili su ih čuveni John Lennon, posle toga Lenny Kravitz, naravno. I u filmskoj industriji jako svi ih vole, Ray-Ban svi vole. Da, i večni su i kad god ih staviš uvijek izgledaš cool. Da, ono što je još jedan novitet jeste da su u ovoj kolekciji polarizovana stakla. Ja obožavam ovaj karavan, imam karavan, nemam polarizovani, ali ova boja me doslovno oduševljava. Kao neka ljubičasta roze, nešto fenomenalno u kombinaciji sa ovim zlatnim metalom. Malo kako prolazi svetlo, malo ti se vide, malo ne vide oči, tako da su baš seksi. To je baš dobro. Segment u kojem se nalaze ikone. Jako često kroz kolekcije možemo i kroz segmente da vidimo koliko se ikone nekih modela prožimaju, ali dođu ili u različitom materijalu. Konkretno za ovaj materijal je sinonim lakoća. S obzirom da ja imam Mega Clubmaster od pre 2 sezone baš u zelenoj boji, mogu da kažem kada uzmem ove u ruke da su mnogo lakše. Da. Kao što smo rekli, za one druge modele mnogo te lepo stoje. Sve se častimo komplimentima konstantno, ali... Mi smo ovoliko komplimenata dobila dugo. Činjenice. Ali odlična stvar je zato što su opet robustni modeli. Ja volim ovako malo... Da. Masivnije jednostavno. A nije uopšte težak na licu. S obzirom da je baš široka drštica. Jeste. I baš je lepo što dolaze u tim matiranim malo bojama. Da, meni se daje neku prefinjenost i šmek. Da, poseban. S obzirom da si ti konstantno na polju, koliko ti je važno da je sočivo kvalitetno? Ja verujem da može da se vidi razlika kada nosiš naočare zaista svaki dan. Inače, meni je mnogo bitno prvo da su mi naočare udobne i da su jako dobra stakla, obzirom da sam ja na polju ceo dan i da se vremenski uslovi i rasveta konstantno menja, tako da od cika zore, kada mi trebaju tamnija sočiva, do uveče kada mi trebaju malo svetlija sočiva poput ovih zelenih, mnogo mi je bitno da su stakla i sočiva perfektno. Ako neko može o kvalitetu, to je Jasmina Aleksandrov. The Bold segment, sama reč kaže. Ozbiljno debeli ramovi, ali onako mačkasti. Malo retro. Da. I mnogo mi se sviđa što dolaze u više različitih ovih Havana varijacija. Ova sa svetlo brown, neki leopard roze mi je odmah zapala za oko. Baš je dobra kombinacija. Da. Sad sam ja stavila ove da izgleda malo pametnije. Da. Odmah se uozbiljim, znaš, kad stavim providne, odmah sam u fazonu. Da, ispravim se, držanje kao neko da mi je vezano šipku. To je ono u mailu kad se potpišem srdačno Jasmina, onda nosim te naočare. Tačno. Da. A kad je pozdrav Jasmina, onda nosim... Brze! Onda nosim balorama. Lep pozdrav! Da. Po jedan model izdvojio se svakoj od nas
kao najautentičniji, onaj sa kojim se najbolje identifikujemo. Ovo je model koji sam prvi zapazila kad sam bila u Essilor Luxottici i jako mi se dopao, a onda je malo kasnije postao virala na TikToku. Kako to biva, dođe malo kasnije. Šalim se. Ali u svakom slučaju, podsjeća me na neke 90. 2000. Urban mi je i elegantan u isto vrijeme. Otkad ga imam, ja ga nosim non stop. Da, ide i u sportski i u elegantno, baš daješ neki taj Gwen Stefani moment. Ja sam uzela ove malo brže, Balorama. Mnogo mi se dopadaju jer su zaobljene, dobro mi ležu na licu i onako idu uz neku moju senzibilitet. Da, uz svoj personality, uz karakter, nekako su mi baš onako i dinamične i brze, jako dobro. Malo opasne. Hvala što ste bili sa nama i u drugoj sezoni. Ja sam toliko uživala, a ova poslednja epizoda mi je melem za dušu. Toliko si mi ulepšala ovu emisiju i epizodu. Hvala puno što si me pozvala i drago mi da smo komentarisale ove vanvremenske naočare i što smo sve lepo probali i ogrebali se za špar. I jako mi je drago što mogu da najavim da ćemo imati i sledeću sezonu čim nam izađe nova kolekcija i moram odmah da te bukiram zato što želim da ponovimo ovo. Joj, obavezno. Želim. Da meni naočare ispadnu. Čuj. Imamo na kameri. Iako nisu u kutiji, znaš kad neko grdim, kad ne vrati naočar u kutiju, ja ovako. Isto. Ako nemam, ja ih upakujem u maramicu, jednu, drugu, nema. Iako su neko musave naočare, ja u fazonu, bože, ovo je zločin. Izvini, ali kako gledaš kroz to? Ja imam maniju da tražim ljudima, aj skini molim te naočare da ti ih obrišem. Isto, ja, znači, užas. Treba nam lečenje. Treba nam lečenje.